Konate pun. Nenad, mali budžet. Ovako, pa ti ja, ajde ovamo ću, ti ja, šta znam, ono, korektan odnos od kad si ušao, popričali smo tu par puta. Ja sam neko koji ko uopšte ne misli da ti lažeš ništa vezano za tvoj posao, jer ne bi baratao tim, ne samo zbog ovih mojih prijatelja kojih znaš, nego ne bi baratao takvim informacijama. Mislim da osobe koje se ne bave tim poslom ne mogu da barataju tim informacijama. Ne mislim da si neko ko je sedeo kod kuće i bubao informacije o mašinskim instalacijama, APR-u i svemu ostalom. Mislim da nisi taj lik. Da si neko ko je očigledno totalno odlepio za Miljanom i toliko lud za Miljanom da si u rangu sa Ša, možda, ne, luđi si od Ša, jesi. Opet, s druge strane, pokušavam da nađem razumevanje za to, za sve to što gledaš, za sve to što se dešava između Miljane, tebe i Zole. Jedino šta bih mogao kažem je da ti, kada ljudi kažu ludo, voliš i to je to. Znači da si spreman na sve da uradiš zarad Miljane i mislim da jesi. I mislim da si neko ko je zadrt, u smislu da kada zacrta nešto, ne popušta. Jako si zadrt, makar ti se srušio ceo svet, makar ti propale sve firme, sve ono najdraže što imaš, bi u svađi sa svima, da li je to Miljana, da li je to nešto s ti zacrta u glavi, mislim da si taj čovek koji nikada neće dopustiti da se nešto drugačije desi od ono kako je on zacrto. To je to. Nemam šta puno da kažem osim toga i odnosa tvog sa Miljanom. Da mi je sve to, rekao sam. Jedina logična stvar, jedino kako bi mi bilo razumljivo da se sve to što se dešava je to da si slučaj gde neko kaže da je ludo zaljubljen, da ludo voli, da eto, samo sam video tebe i Ša u toliko ludim situacijama. Eto. Imamo vremena, napolju ćemo se družiti. Imamo ovi ste prijatelje. Srednji, koga imam? Lux je svi dobio? Nisu. Ne, Lux srednji budžet. Hvala. Srednji budžet dobija Lux. Ne znam da li će doći do situacije kada ćemo s ti ja nešto posvađati. Moje iskreno mišljenje da neće. Dopadaju mi se tvoji komentari kada obrazlažeš neke situacije, kako sagledaš na situacije. Naravno, zameram ti tvoje ophođenje prema Alex. Ja sam siguran da ti nisi svestan šta si radi u tim trenucijama. Nisam bio tu, ali sam čuo. Krenuo si na matoru, naravno da ti zameram to. Mislim da u odnosu sa mnom ne bi do toga došlo. Mislim da imaš lepo mišljenje o meni, da me poštuješ i da do toga neće doći. Kažem ti, zabavan si. Ono, lik iz Beograda. Ono već kad sam se ovdje s matorom, kad si mi rekao dosta, brate, sam ti ispuštio. Da. Lik, ono, kako da kažem, po nekim, neki pokazuje ovdje i beogradski neki, ono, mangupluk sa tim nekim forama, sa Ša, i kad smo bili ono u kombiju, kad smo išli na glasanje, umirali smo od smeha s tobom, umeš da budeš jako zabavan, ali eto, u tim nekim situacijama tu sve mogu da te pohvalim, samo bih rekao da su ti, eto, da su loši postupci bili u odnosu, a to je zato što mislim da nisi bio dovoljno iskren tu. I to i matora osjeća, i to osjeća sigurno još neko, na primjer, drugi s kojim ćeš se možda sutra svađati, samo nisi dovoljno iskren, a to je zato što si neko ko voli da se zezda, sprda sa svima, a opet da nema neko najbolje mišljenje, odnosno da mu nije neko toliko drag. Ne da nemaš najbolje mišljenje, nego da ti neko nije toliko drag, a spreman si da provodiš vreme sa tom osobom. Mislim da je to samo zbog toga. Tako da dobijaš srednji budžet zato što znam odnosno zbog odnosa prema meni. To je to. Šta imamo tu? Ba, srednji ti li malo, daj. Izvolite. Dajte mi. I to je to, je li tako? Da, pa što sve nosiš. Evo, ma sve ću. Da završimo sad i da se ide u kupovinu. A? Dobro. Šta? Da, pa evo brzo ću, nema šta. Dva srednja, aha, znam kome sam namenio srednji, Zola. Zola, srednji budžet.
prošle godine kada mi je bilo teško, Zola ja smo se najviše družili, najviše sam se družio sa Matorom i sa Zolom. Smejali smo, zajebavali, sprdali i možda sam u tim trenucima bio onako i najveseliji, bukvalno od kada sam ušao u reality. Bio mi je sam početak, zanimljiv mjesec dana, posle toga je bilo sve onako kako je bilo. Rekao sam ti, jako si zabavan, zanimljiv. U ovom odnosu, u ovom trouglu, sam rekao da ako već, u stvari odnosu sa Miljanom, ako si 3,5 godine bio sa nekim, nije realno da sada da govorimo da je to toliko dugo trajalo da si ti nekog lagao ili koristio i ostalo, ako tebi nisi baš 3,5 godine mogu da imaš samo korist od Miljane. Tako da ja mislim da si Miljanu zavolao mnogo, kao što i ona tebe. Da se kod vas sve svodi na to ko je koliko novca potrošio, ko je koliko novca dao, ko je koliko novca radio. To mi se ne sviđa kod vas. Jebi ga, bili ste zajedno zarađivali, trošili, sve zajedno ludovali, napravili sranja i na tome treba da ostane. U ovom odnosu, u ovom trouglu, opet kažem, ako već unapred kažeš da ćeš da vraćaš nekom, odnosno kada nagovestiš da ćeš nešto da radiš zato što te neko vređuje nešto, onda ne mogu ni da kažem da si u tom odnosu kvaran. Da ćutiš i da se smiješ sa strani i da se namer nekom petljaš, mogu bi da kažem da si kvaran. Kao što sam onda rekao, ti si nagovestio neke stvari. Opet, s druge strane, ne znam, mislim, sigurno je da ne želiš da budeš sa Miljanom, jer to vama ne donosi dobro. U jednoj emisiji sam rekao i za Miljanu i za tebe najbolje niste zajedno. Zaslužuješ i ti da živiš nešto, da proživiš nešto lepše u ljubavi i Miljana zaslužuje, tek ona zaslužuje da pronađe pravu sreću. Došli ste do najgorih mogućih stadijuma gde više ne treba. Mislim da je 100% 1/1 da ti ne želiš više da budeš sa njom, da tu postoje neke emocije. Mora da postoje neke emocije posle 3,5 godine, isto kao i sa njene strane. Ali eto, mislim da si zacrto sebi da do toga ne dolazi i da to ne radiš samo zbog sebe i svojih problema, nego da si shvatio da je vreme i da ona ne proživljava neke loše stvari. Ti i ja manje se družimo ove godine, ali ja ne zaboravljam ono koliko smo se družili prošle. I eto, da pozdravimo brata Rafa i Bonza. Važi, brate, hvala ću. To je to. E, sad imam još mali ko još nije dobe, Sanja. Martina nije dobro. Sanja, Fran, Mateja, car. Martina? Evo, mali budžet za Martina. Evo ovako. Znači, Alex, Mateja, Fran, car. Mima. Mima, Nevena, Sanja. Dobro. Nevena, mali budžet. Jesi moja komšinica i super nam je tu. Rekao sam, ne mislim da si loš. Ušla je Mina, pitala me šta misliš, kakva je Nevena. Ja sam rekao da mislim da nisi loša devojka, ali da si neko ko je željan pažnje. Ali ne pažnju u smislu ljubavne, nego ove ovde pažnju u realitiju. Rekao sam ti da ne radiš stvari sa Zolom da bi bila u toj priči ako nisi srećena. Smatram da si u tom odnosu, rekao sam ti, ne dopada mi što si to radila. Kada ti je neko govorio da ne želi da bude u vezi, da li iz ovih razloga ili onih, onda ne ulaziš u odnos koji traje mjesec, dva ili tri, pa posle kukaš, nego ulaziš u odnos i kažeš da, u kombinaciji, teramo dalje i to je to. To su stvari zbog kojih koje mi se ne dopadaju, ali ispravila si to posle. Ne petljaš se toliko u tu temu, ok, zaljubila si se, svidio ti se, šta god, ali opet kažem, ne možeš da napadaš nekog ko ti je u startu rekao da ne želi da. Izvini, Anđela, on je uvek ostavljao prostora. Ostavljao prostora, ali ne može neko ti ostavlja prostora 3 mjeseca, nisi budala, razumeš? Kada smo pričali ti i ja sve, da. Ako neko ostavi prostor, ostavi će mjesec dana, neće 3 mjeseca. Slažem se. Tako da je to. Osim toga vidim da si... Ovo je moja podela budžeta, izvini. Vidim ovamo da što se tiče nas i ovog oko krevati, svemu što vodiš računa, također da si uradan da vodiš računa o svemu tome. I opet ti kažem, mislim da si dobra devojka. Hvala ti. To je to. Hvala. A ovo ću sve da ti si u hotelu. Sljedeći mali budžet.
Sanja. Sanja je neko za koga sam ja rekao u studiju da smatram da je ona osoba koja je dokaz da, da fizički izgled može da zavara, da, kako bi to rekli onako, nekako, kao da, da sva ta plastika može da zavara, da ona nema 2 grama mozga i da ne može da progovori, da sasedi 3 rečenice. Rekao sam da, da si ti živi dokaz da to nije tako. Meni i kad sam bio napolju, kada sam čuo sam neko tvoje izlaganje, bilo mi jako zanimljivo, zanimljiva su mi tvoje izlaganja. Jesi kontraš, ozbiljan si kontraš. Nekada čak mislim da si toliko rečita ta izlaganja, da si toliki kontraš da čak ni ti ne veruješ u to, ali si eto sposobna da, da braniš sve to o čemu pričaš i zbog toga mislim da, da onda pokazuješ da nisi nešto naučila na pamet, zato što ne mislim baš da, si, da se u potpunosti slažeš sa svim tim tvojim kontrama, ali... Da iznenadi samu sebe u toku izlaganja i da se nasmeje. Da. A, ali tako da svaka ti čast i na tome. Treba braniti nešto kao onim debatama, da braniš neke stavove za koje ne misliš da su ispravni. Nisi to radila, nego mislim da si sposoban da uradiš tako nešto. Kao i ti o meni, nemamo neki kontakt, sad ne znam nija koji, ali eto, mislim o tebi... mislim da je to dovoljno što sam rekao za tebe. Hvala. Da samim svojim tim izlaganjima i, i ovde možeš da, da demantuješ sve to što bi neko pomislio na prvi pogled. Hvala, Anđelo. Car je izašao. Imamo Frana. Dobro, nema šta. Fran je tu sa Sandrom i Đedovićem i... Čekaj, mali budžet Franu. Ove godine smo, nema šta, okej smo. Prošle godine smo imali jedan konflikt. Taj konflikt znamo zašto je bio. Izvređali smo se. Posle toga smo spustili loptu. Nije bilo razloga za daljim svađanjem. Ove godine si neko ko... Znam da si izuzetno si inteligentan, to nema šta. To ne može niko da kaže da nije tako. Imaš što šta da kažeš, ne želiš, to je tvoj izbor. Naravno, mislim da bi bilo zanimljivije mnogo da komentarišeš i da govoriš kao što si i prošle godine imao neka vrlo pametna izlaganja. Kao što sam prošle godine najveće svađe govorio da mislim da nemaš lošu dušu. Tako mislim i dan danas. Iako smo svađali, iako smo nekada pričali i neke lošije stvari jedan o drugom. Eto, super smo, korektno sve to. Imamo neke zajedničke teme oko muzike. I osim toga mislim da si, da si jako specifičan i neko ko, ko, sigurno, ko će sigurno uspeti u muzici i da si se promenio. Da si se promenio, da si mnogo bolji u odnosu sada. Ne znam šta je uticalo na to, ali si daleko bolji sada nego što si bio onda. I u odnosima tada sam video da si bolji čovek nego, nego osoba sa kojom si bio. Hvala ti puno. Sad napravit ću jedan mali izuzetak.